Dokle više, svađe Miljane Kulić i Tare Simov dostigle je ključanje, pa je obezbeđenje uspjelo bar fizički da odvoji ove dve za drugarke kako ne bi došlo žešćeg fizičkog okršaja. Tare uništavala stvari u spavaćoj sobi, a Miljana Kulić je stajala na vratima sve vrijeme svađajući se. U jednom momentu Miljana je rekla da će uništiti i Ša sve njegove stvari jer i njegova devojka uništila njene. Iscepaću ti sve stvari na komadiće, vikala je Miljana. Iscepaću ti, veruj mi, to puca, rekao je reper. Zašto niko ne reaguje na ovo bre, vikala je Miljana. Uništavaju mi se stvari, a vi mene držite, histerisala je Kulićeva.